Bolnice za bolesti zavisnosti i primarijus dr. Branko Gačić u Paunovoj ulici pokrenuli su peticiju za odbranu dnevne bolnice. Prema njihovim rečima, nakon rešenja građevinske inspekcije da zgrada u Paunovoj 2 predstavlja neposrednu opasnost po stabilnost i bezbednost objekata, te da dnevna bolnica ne može više da vrši svoju funkciju, pacijenti su preko noći ostali bez adekvatne medicinske pomoći. Naša Danica je trenutno u Institutu za mentalno zdravlje, čije je dnevna bolnica deo. Pa Danice, kom broju pacijenata je zapravo uskraćena stručna pomoć? Marijana, tamo je svakodnevno dolazilo oko 40 pacijenata, ali moramo imati u vidu da ta institucija, odnosno ta bolnica, postoji već 40 godina i da ona ima jedan poseban vid lečenja koji uključuje i cijele porodice, tako da bismo mogli da kažemo da u ovom trenutku bez medicinske pomoći je ostalo sigurno oko 100-ak ljudi. Mi smo danas bili na lokaciji u Paunovoj 2 i ono što smo mogli da vidimo jesu definitivno zatvorena vrata. Tamo trenutno nema ni pacijenata i dakle sve je apsolutno ugašeno. Međutim, kako je do toga došlo i kakve mogućnosti imaju trenutno pacijenti, to u ovom trenutku govorimo, odnosno pitamo načelnika klinike za bolesti zavisnosti doktoru Ivicu Mladenovića. Pa evo, kako je došlo do te situacije da Paunova 2 sada izgleda napušteno? Mi smo tu zgradu dobili od grada pre 40 godina na neograničeno korišćenje uz obavezu održavanja. Međutim, došli smo u jednu paradoksalnu situaciju da mi nismo dobili dozvolu za rekonstrukciju za radove, bez obzira što smo uspeli da nabavimo pare. Već 5-6 godina smo tražili pare i od ministarstva i od grada, nismo dobijali. Sad kad smo nabavili pare, mi ne možemo da dobijemo dozvolu za rekonstrukciju. Epilog je poražavajući. Zatvorena je dnevna bolnica. Ja moram da kažem da mi imamo podršku Ministarstva zdravlja. Bili smo na razgovoru kod ministarke koja je rekla da će se to rešiti, ali je bio dogovor da se ne prekida proces lečenja i da mi u međuvremenu, dok se ne sanira zgrada ili dok ne dobijemo drugu zgradu, dobijemo neko prelazno rešenje. Nažalost, desio se epilog kojim nikome ne ide u prilog, jel tako? Naši pacijenti su ostali bez mogućnosti lečenja u tom tipu, jel tako? To je terapija u zajednici, naravno, to je deo klinike i instituta i mi ćemo svakako pokriti sve, ali razlikuje se lečenje u psihijatrijskim ustanovama, kao što je ogromna institucija, Institut za mentalno zdravlje, i naš deo koji je u zajednici. To je jedna lepa kućica u Zelenilu, gde nema stresa, gde se leče cela porodica i koja je, nažalost, zatvorena, a i treba imati u obzir da je u vidu da je to prva dnevna bolnica terapija o zajednici u Srbiji, na Balkanu, i da u situaciji kada ceo svet koji može to sebi da preušti, pre svega govorim o skandinavskim zemljama, forsira taj vid terapije, mi dolazimo u situaciju da to bude na ivici zatvaranja. Ja se nadam da ovo nije definitivna odluka. Pacijenti su se organizovali. Ja kao načelnik klinike podržavam njihovu inicijativu. Sutra će biti organizovan protestni skup. Ja pozivam sve ljude dobre volje i medije da dođu na taj skup. Zaista to podržavam. Uprava instituta to podržava i nadam se da će smoći snage i ministarstvo i grad da nam da neku lokaciju gde možemo da nastavimo naš rad. Malo pre ste rekli da postoji to neko, to je da su vam predlagali to prelazno rešenje. Pa koje je prelazno rešenje? I evo već sad kažete 7 dana ljudi su bez svoje terapije, odnosno bez svoje dnevne terapije. Mi smo pristali na prelazno rešenje. Nuđeno nam je nešto šta u ovom trenutku nije terapija u zajednici. Znači deo Doma zdravlja na Novom Beogradu, deo Doma zdravlja u Vračaru. Naš smo mi pristali, ali se izjalovilo i to iz nekog razloga. Tako da, kažem, epilog je poražavajući. Nadam se da je privremeno, nažalost, sezone godišnjih odmora, i nadam se da neko čuje i gleda celu ovu priču, jer lepo ste rekli, veliki broj pacijenata i porodica u ovom trenutku ostaje bez adekvatne pomoći. Naravno, institut će se potruditi da... Su oni sada u opasnosti? Gledajte, opasnost ne postoji po život. Međutim, ako neko ostane bez terapije u psihijatrijskom kontekstu, to je opasnost od propijanja, od recidiva. Imajte u vidu da su to zavisnici. Znači, tu se reče alkoholičari, zavisnici od narkotika, od tableta, od kocke. Znači, neko ko nije pod našom kontrolom, pod našim lečenjem, po definiciji je, jel tako, u opasnosti. Ponavljam, institut će
kao velika odgovorna kuća sve šta je alarmantno, šta je trenutno potrebno rešavati, ali ovo ne sme da ostane na nivou da se ne razreši, jer je poražavajuće za Srbiju ako ostane ovako. Pomenuli ste da ste bili u kontaktu sa Ministarstvom zdravlja, da ste dobili to prelazno rešenje koje se izjalovilo. Pa šta mislite, kako će se ovo rešiti i da li, evo, 7 dana već ne radi, da li će u sledećih 7 dana, da li će doći do rešenja? Ja se zaista nadam. Mi imamo podršku i ministarke profesorke Grujičić. Nadam se da će i grad imati sluha jer treba da nam obezbedi novu lokaciju, jel tako? Kada vi očekujete da će se to uraditi? Pa, znate kako, ja bih voleo da to bude još sutra, međutim, s obzirom da je epilog onakav kakav nije trebao da bude, ne želim da zvuči skeptično, ali nadam se da će se rešiti u narednih nedelju do 2. I kratko, samo za kraj, rečeno je da je ta zgrada neuslovna, da je nebezbedna, pa da li je zaista tako? Da se razumemo, mi već 5-6 godina, kao što rekoh, tražimo sanaciju i rekonstrukciju. Da li je neuslovna? Jeste. Međutim, nismo smeli da dođemo u situaciju da neko zatvori tu zgradu, a da pritom ne nađemo adekvatno rešenje. Znači, potrebna je rekonstrukcija definitivno, ali način na koji se to trenutno dešava ne ide nikome u prilog. Ali niste ni dobili dozvolu za rekonstrukciju. Nismo ni dobili dozvolu za rekonstrukciju, upravo to. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Kao što smo mogli da čujemo, Marijana, i svih ovih razloga sutra u 18 časova u Paunovoj 2 biće organizovan protestni skup kako bi se odbranila dnevna bolnica. Takođe, u ovom trenutku aktuelna je i online peticija koju su do sada, do malo pre ovog uključenja, potpisalo više od 500 ljudi. Kao što smo mogli da čujemo, i uprava instituta podržava i ovaj skup i peticiju, tako da ćemo mi u narednim danima nastaviti da se bavimo ovim problemom. Hoćemo sigurno. Danice, hvala ti na svim ovim informacijama.